Zaklanjate između odnosa Bugara i Srba, zato što Bugari i Srbi imaju divne odnose i uvek su ih imali i uvek će ih imati. Nemojte to da radite, zato što mi to ne radimo i nikad nećemo uraditi. A vi nemojte, dozvolite da ja završim sve vreme i mi upadate dobro, u reč. Dobro, tako? Dobro. To je prva stvar. Druga dobro. Stvar, nema ni jednog grada u Srbiji koji će ostati bez snabdevanja. Snabdećemo i ove. Kako? Snabdećemo, a sudske presude se svuda moraju poštovati u svakoj državi, i u Bugarskoj, i u Srbiji, i u Nemačkoj, i u Hrvatskoj. Da li su nakradne ni vi, ni ja, ne možemo i ne treba da određujemo. Ja se ne mešam u sudske presude. Ne znam da iko na svetu može da se meša u sudske presude. A što se snabdevanja tiče, građani treba da znaju, a i znaće kad ja sad budem govorila, niko neće ostati nesnabdeveni. To je najvažnije. Ako brinemo, izvinite, ako brinemo o građanima, a ako brinete o svojoj političkoj karijeri, to je u redu isto, slažem se, sve u redu. Samo nemojte da se zaklanjate i da narušavate odnose između Srba i Bugara. To ne mogu da dozvolim. Sve drugo mogu. I da se svađamo, i da se raspravljamo. Ali da to radite. Na ogromnom... I tako sletozi izlišen incident, gospođa Mihajlović, pridružena od Dragan Stefanović, potpredsedatelni isponitelni je Sovjetna Srpskata progresivna partija i državen sekretar v Ministerstvo to postopanstvo v pravitelstvo to na Srbija, се одбиха в помещенията на тукашния общински съвет на тази партия. Тук бяха изчакани с аплодисменти от много хора. В помещението на партията Михайловичка се срещна с жените от Сдружението на частните предприемачи. Добър дан свима! Хвала што сте ме сачекали, хвала што сте дошли и дошли сви. Nije lako živjeti u Bosilegradu svih ovih godina, ne samo kad se pogleda ovaj film, nego kad se prođe ulicom i kad čujete od ljudi kako se ovde živi, a može da se živi mnogo lepše i mnogo bolje nego što je to danas. I naša je obaveza svih nas ovde i vas koji živite ovde i nas koji želimo da pomognemo, da učinimo sve da ovi vrtići, škole, sportska dvorana, svega čega nema što nam je obećano, da učinimo da to ovde postoji. Ono što mislim da ne zaslužuje ni jedno mesto u Srbiji, i toga i nema ni u jednom mestu, izuzev u Bosilegradu, to je da jedan čovek od opštine pravi geto. Da jedan čovek se ponaša kao vlasnik svih nas. Nije vlasnik nikoga od nas. Njegova je obaveza da služi, bila mu je obaveza da služi svojim građanima i meštarima, to nije radio i to je danas jasno. I zato ja zaista mislim da još jedna loša stvar koju učinio i probao da učini, ja verujem da nikad neće uspeti u tome, a to je da nas svađa. Niko ne može da posvađa ni vas koji živite ovde, ni nas koji dolazimo s vremena na vreme i želimo da pomognemo. Mi smo svi... Pre svega vi vrlo vredni ljudi i to se vidi po svemu onome što ste uradili u prethodnom periodu i mnogo toga možemo da uradimo još zajedno. I zato, pošto su pre svega i ovde žene preduzetnice, prvo svaka vam čast na trudu, na radu, na svemu što činite u prethodnom periodu, a mislim da u narednih par dve nedelje moramo da još više razgovaramo s ljudima
i da im objasnimo da može mnogo bolje da se živi nego što je to danas u Bosilegradu, da imate potpunu podršku Vlade Republike Srbije za sve što želite da preduzmete ovde i da nikada nećemo dozvoliti da nam neko zatvara neko mesto. Zašto Bosilegrad da bude zatvoren, zašto da ne bude otvoren, zašto da ovde ljudi ne dolaze, zašto da imamo situaciju da nam se zatvara sa živim kordonom pumpa, da nam se ne dozvoli da otvaramo fabriku, samo zato da bi ljudi ovde videli kako može bolje da se živi. I to zašto nije bilo investitora 13 godina, nije zato što investitori nisu hteli da dođu, nego zato što jedan čovek zatvarao vrata grada. I to više ne može. Dakle, naše je da učinimo sve da Bosilegrad otvorimo. Jer je on prvo dobar i lep i vi ste vredni, a drugo, postoji mnogo potencijala i mnogo mogućnosti da se ovde grad razvija. Podatak da u prethodnih nekoliko godina se nije rodilo više od 15 dece jeste rezultat, dakle, opštinskog rukovodstva. Strašno je kad se deca ne rađaju. Ne rađaju se zato što ljudi nemaju čega da žive i ne mogu da žive u opštini koja je zatvorena. I ako predsednik opštine nije u stanju da vodi opštinu na pravi način, onako kako je to red, onda on više ne može bude predsednik opštine. A na nama je da građanima objasnimo šta sve nije uradio, a šta sve mi možemo da uradimo. Možemo da otvorimo fabrike, možemo da završimo sve investicije i može ovde da bude sunca mnogo više nego što je to onda kada vlada zahre. Ja vas pozivam da danas, sutra, svaki dan, prvo nemojte da se plašite ni njegovih priča, ni njegovih govora, ni njegovih ljudi oko njega koji pokušavaju da kroz strah naprave neku svoju priču. To je vapaj poslednji jer znaju da ne mogu da pobede i znaju da imaju problem i onda pokušavaju na druge načine da zaplaše ljude. Razgovaramo svaki dan i moramo da razgovaramo svaki dan do 24. Treba da pobedimo za građane, za meštane Bosilegrada. Ovde treba da se živi isto onako kako se živi u celoj Srbiji. I nikada da ne dozvolimo da nas bilo ko posvađa. Zato što bugarski narod, srpski narod jesu braća i prijatelji, a nikako ne mogu da budu neprijatelji. A mi ćemo dati sve od sebe i sada i posle izbora, jer još je važnije posle izbora. Dakle, kada pobedimo, da pomognemo, da Bosilegrad dođe na onaj nivo, da ne bude nerazvijen stalno, 13 godina nerazvijen, nego da dođe na onaj nivo na kojem je nekada bio opština u kojoj se živelo, radilo, u kojem je bilo i škola, i vrtića, i sve. Eto, to sam ja želela da vam kažem. Mi smo već planirali da ulažemo u puteve, nije slučajno Drobnjak ovde, 150 miliona dinara se ulaže samo u puteve Bosilegrada, ne možete da budete bez dobrih puteva. Tu je Ministarstvo privrede, tu je pre svega vlada Aleksandra Vučića. Učinit ćemo sve da se ovde živi mnogo bolje. I to je obećanje, ovako da vas pogledam i da vam to kažem i da ponovo dođem kada budemo otvarali svaku novu fabriku, da kažem evo uradili smo to da bi se ovde živelo bolje. Ja bih se zahvalio potpredsednici Srpske napredne stranke što je danas sa nama i zaista je tačno da Bosilegrad ima retku priliku da ga posete predstavnici vlade iz Beograda i meni je zaista drago što je i gospođa Zorana Mihajlović imala priliku da vidi kako se ovde živi, sa kakvim ljudima se vi danas politički suočavate i borite, da je možda vaša borba u Bosilegradu, bit ću slobodan to da kažem, dva put vrednija od naše u Surdulici ili u Vranju ili bilo gde, gde nemate ovakve ljude na vlasti, kažu daleko od oka, daleko i od srca, i možda vas i mi ne razumemo dovoljno, ali ovo što smo danas videli i ovo što je ovaj genijalni Vladimir Zakarijev, ova pivopija, pokazala i na ulazu u grad i iz ovih snimaka, zaista je za nas nešto što nas obavezuje da uradimo sve, da pomognemo da pobedite sa jedne strane, a sa druge strane da onda kao institucije pomognemo svima vama da ovde stvarate uslove za život dostojan čoveka u 21. veku. Ja sam presrećan zbog ovog događaja danas u Bosilegradu, srce mi je puno,
Hvala Neveni takođe na lepim rečima, ako sam dao doprinos da ovo sve danas izgleda ovako kako izgleda. Srećan sam i zadovoljan zbog toga. Ja vam stojim apsolutno na raspolaganju i svakako pre svega i vama privrednicima, s obzirom da radim ono što radim, a onda naravno i svim Bosanskim građanima, jer mislim da i vi u Bosanskogradu i mi u Surdulici delimo u istu sudbinu. Još jednom želim vam svako dobro, ujedinjeni možemo sve. Srbija pobeđuje 24. aprila, očekujemo da slavimo i u Bosanskogradu. Da govorimo jer me nećete čuti, ali hvala što ste došli, sad ćemo da kažemo kod standard šta imamo, a ono što je moja poruka jeste da ujedinjeni možemo da pobedimo predsednika opštine, da ne damo da zatvori Bosilegrad. Tako je, tako je! Može da bude razvijen kao svaki drugi grad u Srbiji i nećemo dozvoliti da godinama se uništava Bosilegrad i da ovde građani žive sve lošiji i lošiji da odavde odlaze. 15 dece nije rođeno više u prethodnih nekoliko godina. Ne može tako, moramo da učinimo sve da se ovde živi bolje. I ne damo nikom... A to što zatvaraju što zatvaraju ulaz u grad, što zatvaraju fabrike, pa to rade zbog toga što nisu sigurni u sebe, što ne daju da ovde iko dođe od investitora. To mora da stane. Gotovo. Pobeđujemo 24. Država će da učini, vlada Aleksandra Vučića, naša vlada, učinit će sve da ovde investitori dođu i da otvorimo i da ljudi vide da može mnogo bolje i mnogo lepše. I da ono što govori Zaharijev, nažalost, je laž. Laž. Da ono što treba ovde je mnogo bolje. Dajmo sad zajedno do štanda. Ajmo. Sletovao v centara nagrada pred okolo 1500 duši, priznesoha reč najnapred Nevenka Kostadinova, predsedatel na tukašnjite členove i simpatizanti na Srpskata progresivna partija, a sled tova i gospoša Mihajlović. Dobar dan, hvala vam što ste došli danas u ovako velikom broju da podržite Srpsku naprednu stranku i našeg predsednika Aleksandra Vučića. Izuzetna mi je čast da u vaše ime pozdravim potpredsednicu Srpske napredne stranke Zoranu Mihajlović i njene saradnike. Potpredsednika izvršnog odbora Srpske napredne stranke Dragana Stevanovića. A na početku ovog skupa obratit će nam se Nevenka Kostadinova, predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Bosilegrad i kandidat za poslanika na listi Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje. Poštovani sugrađani, dragi gosti, posebna mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Srpske napredne stranke opštine Bosilegrad, u ime njenih članova i simpatizera i u svoje lično ime. Koristim priliku da uputim specijalne pozdrave potpredsednici Srpske napredne stranke gospođi Zorani Mihajlović, koja je danas ovde sa nama. Takođe koristim priliku da pozdravim potpredsednika izvršnog odbora Srpske napredne stranke, gospodina Dragana Stevanovića. Takođe pozdravljam sve goste koji su nam došli iz gradskog odbora grada Vranja, iz opštinskih odbora, nama, susednih opština. Dragi prijatelji, posle više od 10 godina građani opštine Bosilegrad danas imaju čast da njihovu opštinu poseti
neko od visokih funkcionera vlade Republike Srbije iz Beograda, vlade prema kojoj su uprte sve oči građana opštine Bosilegrad i gde je rešenje svih problema koje muči građane na području naše opštine. Dosta dugo je naša opština bila predvođena politikom jednog čoveka i posledice te politike su danas vidljive na svakom koraku. Za to vreme je Bosilegrad ostao bez privrede i poljoprivrede, bez investicija, bez realnih radnih mesta, bez mladih i radno sposobnih. Jednom rečju, ostao je bez perspektive. Taj ekonomski sunovrat, umesto da bude izazov za lokalnu vlast, ona je to iskoristila kao priliku. Kao priliku da sebi obezbedi silnu poziciju na vlasti, za koju se i dan danas bori, ne prezajući ni od čega, bahato kršeći zakon i narušavajući suverenitet i teritorijalni integritet države Srbije. Ne dozvoljavajući nikakve investicije i nikakav ekonomski pomak, lokalna vlast od zdravih i radno sposobnih je napravila socijalne slučajeve. U našoj opštini je došlo vreme da je biti socijalan slučaj privilegija. Tako su ljudi postali silno zavisni od lokalne vlasti sa kojima ona vešto manipuliše i koje je služi samo kao glasačka mašina. Uprkos tome što je za svo ovo vreme država davala i dan danas daje velike pare za našu opštinu, te se pare umesto da troše domaćinski na izgradnju infrastrukture, na stvaranju uslova za što bolji privredni ambijent i za ekonomski oporavak, te se pare kod nas troše samo na održavanje glasova i na održavanje jedne grupe ljudi na vlasti. Spomenici takvog nerazumnog trošenja para su vidljivi na svakom koraku. Ništa od onoga što je započeto nije završeno. Prisustvo ovakve politike na lokalu paralizovalo je rad svih institucija. Podelilo je i zavadilo ljude. Oteralo je mlade i radno sposobne. I one koje misle svojom glavom. A od jedne grupe je napravila hrabre protivnike. Većina ljudi je izgubila nadu i veru da Bosilegrad može da se pokrene iz blata. I u trenutku jedna grupa hrabrih i odgovornih ljudi, ljudi iza kojih stoje dela, a ispred koje je vizija u kom pravcu treba da ide ova sredina, odlučila je da se suprotstavi politici propadanja Bosilegrada. Ta grupa je stala pod zastavom Srpske napredne stranke koju predvodi premijer, jer je prepoznala rešenje problema u programu i radu te stranke, na čijem čelu je Aleksandar Vučić, koji ima hrabrost i spremnost i za teške i za bolne reforme, ako su one u interesu ozdravljenja društva u celini. Zato sam i ja, kao žena, majka, supruga i preduzetnik, preuzela odgovornost i stala na čelu jednog tima koji hoće da Bosilegrad podigne iz blata i da ga preda budućim pokoljenjima. Mi nemamo pravo da pasivno posmatramo dok nam sredina tone, dok naša deca odlaze u beli svet, ne zato što žele, nego zato što moraju, a da ih mi gledamo jedino preko Skype-a i Facebooka. A da nam za isto to vreme stoje prazni pogoni koji propadaju sa rđavim katancima na vratima, da nam domovi ostaju prazni, a imanja pusta. Zato hajde da ovog 24. aprila podržimo politiku reda, rada i ozdravljenja. Damo šansu Bosilegradu da Bosilegrad krene napred.
Ne dozvolimo da mi, kao bugarska nacionalna manjina, nestanemo sa ovih prostora, proterani upravo od strane pogubne politike čoveka koji se deklariše kao predvodnik naše manjine. Hajde da ovoga puta biramo promene, jer Aleksandar Vučić pobeđuje, jer Srbija pobeđuje, jer Bosilegrad pobeđuje. Hvala. Veliku zahvalnost za uopšte formiranje i postojanje Srpske napredne stranke u Bosilegradu dugujemo gospodinu Draganu Stevanoviću, potpredsedniku izvršnog odbora naše stranke. Molim gospodina Stevanovića da nam se obrati. Dragi prijatelji, dragi Bosilegrađani, ja bih da se zahvalim pre svega potpredsednici Srpske napredne stranke gospođi Zorani Mihajlović što je danas sa nama, njenim saradnicima svakako, i ja mislim da je pre svega zadovoljna i srećna sa onim što je danas videla u Bosilegradu. Vi ste zaista jedna grupa hrabrih ljudi. Kada smo ušli u ovaj grad, odnosno u opštinu, onaj vrli veliki predsednik Vladimir Zaharijev nam je rekao da će nas ovde sačekati 20 ljudi. Ili on ne zna da broji, ili mi ne znamo da brojimo. Sudeći, gledali smo jedan film sada u prostorijama Srpske napredne stranke i ja bi ceo Bosilegrad da pozovem da pogleda taj film. Vrteće se ovih dana na lokalnoj televiziji. Mislim da dosta toga korisnog i poučnog tamo treba da se vidi. Mislim da je to prvi korak koji vi trebate da uradite, a to je da 24. aprila zaista stavite tačku na deceniju i po njegove bahate, bezobrazne, neodgovorne, rasipničke i kriminalne vladavine i da kad vi stavite tačku, zaista stvorite sve uslove ovde u Bosilegradu da vlada Republike Srbije da adekvatnu podršku. Danas i juče i da smo hteli da podržimo sve ovde u Bosilegradu, nismo mogli zbog njega. Nismo mogli zbog njega zato što on nije dao. Danas je na pumpi kukao da Bosilegrad nema naftu. A ja znam da Bosilegrad ima naftu, jer ima još jednu pumpu. A naftu nemate zato što on blokira pumpu, a ne zato što to neko neće. Nije dozvolio da pre par meseci dovedemo jednog investitora. Čovjek je unezveren pobegao iz Bosilegrada. Pokušao je to da uradi i sa drugim. Ovaj put mu to nismo dozvolili. I ja očekujem bolje dane za Bosilegrad i Ministarstvo privrede u kom danas radim i jesam, zaista će učiniti sve da vam obezbedi svu neophodnu logistiku i podršku, da nova radna mesta stvorimo u Bosilegradu i da vi počnete da vidite smisao da ovde ostajete, da ovde živite, da se rađate i razvijate. Srećan sam. Srećan sam takođe što smo u Srpskoj naprednoj stranci okruženi sa uspešnim ljudima. I to su ljudi koji nisu imali ni opštinski, ni državni budžet iza sebe, ali su od svojih poslovnih ambicija, odnosno svoje poslovne ambicije, pretvorili u stvarnost. Danas oni zapošljavaju u Bosilegradu, danas njihovi porezi i doprinosi idu u budžet opštine Bosilegrad, koju gospodin Zaharijev bahato troši i krčmi onako kako to radi, a vi svi vrlo dobro znate šta radi i kako troši novac. S obzirom da ljudi koji danas sede u Srpskoj naprednoj stranci ovde u Bosilegradu promovišu odgovornost, rad i red, koji je malo pre pomenula naša predsednica opštinskog odbora Nevena, ujedno i kandidat za narodnog poslanika, i mislim da će na jedan adekvatan i dobar način da vas predstavlja u Republičkom parlamentu. Ja se iskreno nadam da će opština od 24. aprila da bude u pravim rukama, da ćete sudbinu ove opštine vi uzeti u svoje ruke, da ćete urediti onako kako ste uredili svoja domaćinstva i da ćemo zaista posle četvorogodišnjeg mandata moći da gledamo jedan mnogo lepši, svetliji i prosvećeniji film. Još jednom,
Sve vas pozivam da 24. aprila izađete na izbore, da pobedimo vladu Zaharijeva, da pobedi lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, to je ono što treba Srbiji, to je ono što treba Bosilegradu. Živeli! Dobar vam dan! Dobar dan! Uskoro 250 porodica, odnosno 250 ljudi počinje da rade u jednom pogonu ovde u Bosilegradu. Zahvaljujući vladi Republike Srbije, zahvaljujući predsedniku vlade Aleksandru Vučiću. Kad kažem uskoro, to se meri danima, eventualno nedeljama. I ne samo 250, nego nakon toga u kraćem vremenskom periodu još 100 ljudi, odnosno 100 porodica će takođe raditi u istom pogonu. I to je ono što je Bosilegradu bilo potrebno svih ovih godina. Ali ono što nikako Bosilegradu i nijednom gradu u Srbiji ne treba, a nigde ni u jednom gradu ne postoji, nego samo u Bosilegradu, jesu ljudi koji trenutno upravljaju Bosilegradom, ne samo danas, nego 13 prethodnih godina. Ljudi koji zatvaraju Bosilegrad, ljudi koji ne daju da dođu investitori, ljudi koji ne daju da drugi ulaze u Bosilegrad, samo zato da građani Bosilegrada ne bi videli da može bolje, da može mnogo bolje od ovoga što je danas. A može mnogo bolje. Jer da je dobro u Bosilegradu, da je dobro i da je vlast dobra, onda mi danas ne bi pričali o tome da ljudi iz Bosilegrada odlaze, da se deca ne rađaju, da nema novih investicija, da se ne dozvoljava ulaz u fabrike, da se ne dozvoljava ulaz u grad, kao što meni nije gotovo bio dozvoljen sada kad sam dolazila. Dakle, to je ono što mora da se menja. Bosilegrad nije geto i ne sme da bude geto i neće biti zatvoren dokle god je vlade Aleksandra Vučića. Ali nešto takođe da vam kažem. Može sadašnji predsednik opštine Zaharijev da leži po putu koliko god hoće. Može da zatvara pumpe i da pokušava da ih zatvara koliko god hoće. Može da ide ispred svake fabrike i pogona da zatvara koliko god hoće. Ali to neće doneti novo radno mesto Bosilegradu. Neće. Novo radno mesto donosi otvoren Bosilegrad i vlada Aleksandra Vučića. Može da pravi cirkus. Može sve to da radi. Ali vi znate, vi svi koji ste ovde okupljeni, da ovde treba da se živi bolje, da ovde ljudi treba da ostanu, da ovi mladi ovde ljudi koji su iza mene treba ovde da žive, treba da imaju svoje porodice. Neće ih imati ako imaju Vladimira Zaharijeva kao predsednika opštine. Neće, zato što će ih oterati, kao što je prethodnih 15 godina oterao svakoga. Vi znate da je ovde živelo 20.000 ljudi. Vi znate da danas živi 7.500 ljudi. Pa je li to zbog Aleksandra Vučića ili onih koji su 15 godina vladali Bosilegradom? To je zbog onih koji su 15 godina vladali ovim gradom. Pogledajte ulice, pogledajte ruine, nema vrtića, nema škole, nema bazena, nema fabrike, nema ničega ovde. Pa to nije zbog Aleksandra Vučića, nego zbog Vladimira Zaharijeva. I dajte da se ujedinimo, dajte da razgovaramo sa svima, dajte da probamo 24. da pokažemo svima da ovde može bolje, zato što ovde žive dobri i vredni ljudi, zato što žive plemeniti ljudi, zato što žive ljudi koji žele da žive bolje. Hajde da glasamo 24. Hajde da promenimo vlast, da bismo napravili korak dalje, da bismo imali nove fabrike, nova radna mesta i da bi se ovde deca rađala i ostajala. Hajde da glasamo 24. za našu listu, a naša lista je Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Bosilegrad pobeđuje. Hvala vam i vidimo se 24. aprila da zajedno proslavimo pobedu, jer Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić i Srbija pobeđuju. Na kraju Mihajlovićka poseti uspešnata firma na Anitex, koja to njenite sobstvenici, Dragana i Pavle, podrobno je osvedomiha sa rezultati teno i sa strudnosti te s koji to se bori tazi firma. Това бе и краја на посещението. Трябваше да се одбие и в конфекционното предприятие Кобос, но там обаче пак ја чакаше с протест Владимир Захариев с неговите привърженици. Разбира се пак с нови инциденти, както и при бензостанцията.